U galeriji Krug održana je izložba fotografija mladog autora Nerada Stojkovića Šiksa iz Petrovca na Mlavi. Izložene su moje prve fotografije, fotografije portreta. Pošto mogu slobodno da kažem da je fotografija kolateralna šteta za mene, jer sam prvo muzičar, pa posle fotograf, ali u tom periodu kada sam svirao u Art Dealeru 2007. do 2012. onako kad je bend stao, onda sam krenuo da se bavim fotografijom kako bi zadovoljio svoje neke umetničke nemire. I otud ja u fotografiji, a najviše su me zanimali portreti, zato što u portretima tražim baš tu pravu ekspresiju lica koja može biti interesantna i zanimljiva i predstavljam ljude na onakav način kakvi jesu, a mogu i da ih predstavim i na onakav način kakvi nisu, što može biti jako interesantno. Zato je meni portretna fotografija najinteresantnija u oblasti same fotografije. Pa ja mogu slobodno da kažem da je ovo u stvari najava za sledeće moje izložbe. Biće nešto u smislu portreta, ali još uvek ne znam, za sada će biti u galeriji Krug i meni je jako drago što je ovdje. Ovaj dan i datum može da se onako zabeleži u sećanju Udruženja umetnika opštine Petrovac. Naime, galerija postoji još od juna 2013. godine, tada je prvi put otvorena. I od tada je bilo ovde mnogo izložbi, što članova Udruženja umetnika, što domaćih važnih umetnika, što ste, nadam se, videli i sećate se. I ono što je isto tako važno, bilo je mnogo stranih umetnika koji su pre toga izlagali u svim velikim centrima sveta i bilo je predstavnika svih kontinenta, što je meni lično naročito drago, u našem, da kažem, malom gradu. Bili umetnici iz Australije, Amerike, odnosno oni koji su izlagali u Njujorku, Moskvi, Londonu i tako dalje. Zašto sam ovo sad rekao? Ovo je prvi put da je samostalna izložba našeg člana,